Ćao svima, dobrodošli nazvam moj kanal, ja sam Nanad i evo tu sa novim videom. Za danas sam odlučio da vam uradim top 5 nečega, ali top 5 čega? Mislim, videli ste u naslovu, ali to je ono što ne očekujete od mene. Mislim da vi, kao i svaka osoba koja me upoznala, smatra da sam ja operisan od srpske muzike, da ja ne slušam balkansku muziku, ne slušam uopšte tu vrstu muzike, ali da ste se vi dobro zeznali. Ja najviše volim stranu muziku, najviše na svetu volim Taylor Swift i nikada je neću izdati, ali kada izađem i sve to, uvek mi odgovara, slušam i našu muziku i ima ovako naših pesama, nekih koje ja mogu da pustim u svojoj sobi i da se zabavim uz njih, tako da da, sada ću da vam nabrojim top 5 mojih omiljenih balkanskih izvođača, pevača, pevačica. Have my heart's got a bright mind to tell you. Peto mesto zauzima jedna pevačica koja je na neki način drugačija od svih ostalih ovde na Balkanu. To jeste pevačica koja se zove Nikolija. Nikolija, nemam pojma od kad je počela da peva, od kad je izbacila pesmu Ćao zdravo, kad su svi hejtovali i kao ja sam tad slušao tu pesmu i sviđala mi se i svidjela mi se svaka njena pesma posle kao i favorit definitivno od svih njenih pesama mi je pesma koja se zove Nikolija. Tako da da, eto, Nikolija, ti zauzimaš mesto broj 5 na mojoj listi top 5 balkanskih izvođača. Mesto broj 4 jeste Elena Kitić, to je isto pevačica za koju mogu kažem da je skroz drugačija, znači pevačica tu ima svega 3 pesme koje je posle prve pesme ostavila fenomenalan utisak na mene i što mi je veoma, veoma drago, znači ono, baš je fenomenalna i kao sad kad sam video da su svi oni bukvalno bili na koncertu Jale i Bube, ja sam ono, u mojoj sobi bio u fazonu zašto nisam otišao, zašto sam toliki debil, bukvalno top 7 mojih omiljenih pevača, svi su oni bili, ali kao nisam sad ubacio sve, ali kao Elena je jedna od njih. I da, Zlato osvaja prvo mesto od njene 3 pesme koje je snimila, Zlato mi se najviše sviđa tako. Treće mesto jeste ono što svi verovatno očekujete da bude prvo mesto za mene, ali ne, Jala i Buba nisu prvo mesto, već su treće mesto za mene, jer iskreno, meni se retko koja njihova pesma svidi na prvo slušanje, sve dok ja ne krenem, dok ne izađem i ne čujem negde pesmu i dok me ne zaraze tako što mi puste jedno 25.000 puta njihovu pesmu, meni se ta pesma uglavnom ne svidi. Ali, da, kao, mislim, imaju baš nekih kvalitetnih pesama, omiljena mi je Opasno i Bad. Te dve pesme, eto, mogu kažem da su mi hit najveći, i Gianni, to je jedna od onih starijih pesama. A ove novije, kako koja izađe, tako mi se, u početku mi se ne svide, ali kao koliko posle mi stalno svi nabijaju u glavu, te pesme stalno pevaju, stalno puštaju, ja budem u fazonu kao da, svidela mi se i sad volim pesmu i uvek tako bude. Drugo mesto, opet je muški izvođač koji je skroz promenio svoj stil od onoga kako je bio na početku, znači ja sam bio ona osoba koja sam mamom i sa sestrom sedela i gledala Zvezde Granda i kao navijala za svoje favorite i favorite su mi bili Rada Manojlović i Milan Stanković. I Milan Stanković se od tad previše promenio, znači setite se onog Milana Stankovića koji je pevao na Euroviziji, ovo je Balkan, come on. I pogledajte Milana Bankovića, jo, Milana Stankovića koji peva Baci me u trans, znači ta pesma. To je nešto najbolje što sam ja u poslednje vreme čuo. Da krenemo od pesme Ego, za koju mogu odmah da vam kažem, to je moja najomiljenija pesma svih vremena srpska koja postoji. Znači pesma Ego koju su Jala, Buba i Milan uradili, to je najbolja pesma na ovom svetu. Kako su Jala i Buba počeli mu raditi pesme, meni se sve njegove pesme mnogo više sviđamo, i Ego i Sve što ne smemo i evo sad prva trans iz cele Tokio trilogije, jedva čekam da izađu ostale pesme i da kao drugo mesto Milane. I dolazimo do tog svečanog prvog mesta na kome se nalazi najveća boginja srpske muzike. Nije ni Ceca, nije ni Karleuša, nego je Maja Berović, mama, znači svi možete se poklonite, ono izlazak u klubu u Inđiji kada je bio, da je Maja pevala, to je haos, znači ja mislim da je haos gde god ona peva, što sam video na koncertu Jale i Bube, najveći haos je bio kad je ona pevala, kad ona izađe i zapeva Harem, pa to nije normalno, znači, da, ovo je kao Harem najbolja pesma. Nisam nešto veliki fan njenih pesama ranije,
Ali isto je ona kako je počela radi sa Jalom i Bubom i Viktori i na taj na ceo album, znači svaka pesma, nema ni jedan promašaj, meni se svaka sviđa, svaka na svoj način, iako su dosta slične sve, ali kao ono, Maja je boginja za atmosferu, za tekstove, za pesme, za muziku, za sve, za oblačenje, za izgled, znači Maja, boginja, boginja, boginja. I to vam je bio moj top 5 balkanskih izvođača, želim da mi obavezno dole napišete ko su vaši omiljeni balkanski izvođači. Isto top 5, pa ćemo vidimo koliko nam se poklapaju, a ako se ne poklapaju, nema veze, svako ima pravo na svoj ukus. I pišite mi da li želite radim top 5 još nečega i pišite obavezno čega, ja vam samo govorim pišite, ali da. Ostavite like na ovaj video, prijavite se na moj kanal i vidimo se sledeći. Ćao!